Imam za tebe, Milice, isto rubriku ili ili. Može. Za tebe se isto svašta piše, te da si s ovom devojkom u svađi, da si sa onom, da, tako je. Sa, i da voliš ženski pol. Zato su isto a za tebe. A to ponajviše. Da, kao nemaš dečka zato što voliš devojke. Da. Ti si ista kao ja, realno. Da. Evo ako, ja ću sa tebi dati izbor tvojih koleginica i malo šire. I dobro. Ti mi da ćeš da mi kažeš odmah da se... Odmah ili sad? Sad. I ti ćeš da mi kažeš da je film s kojom bi radije odglumila neku ljubavnu scenu, da ne kažem možda ja. Eto nešto reći. Opasan okay? Si ognjene. Ok, evo ovako, može. Prvo ti nudimo Milicu Dabović ili Radu Manojlović. To je malo, idemo i sport i to sve. Košarkašica Milica Dabović. Mm, Rada Manojlović. Zašto Rada? A pričala ste da se svađate. Ma ne, mislim, izvini, ja ću sada nadovezati. Rada, ja imam stvarno korektan odnos. Ja sam nekako zadovoljna ovim poslom, kako se bavim i na koji način. I jako sam posvećena njemu da nemam vremena da se bavim tuđim životom i karijerama. Tako da Rada ima opasne noge i dobra okay. bi scena bila. Ok, ostaje Rada za sad. Da vidimo dalje. Izabrala si Radu. Sad ti nudimo Aleksandru Prijović. Boga mi ove noge presuđuju Rada. A grudi ništa, a? Dobro, okej. Okay. Pusti me da maštam. Ništa, ti kažeš, okej, okay, Rada. Idemo dalje. Radi ćemo suprotstaviti Katarinu Grujić. Bolje noge, Rada. Znači, šta noge rada? Tebe rade. Okay. Dobro, pa sad, a tebe? Po, mislim, razne stvari. Radi je Rada. Tega se poznaješ s Radom. Čao, ja sam Rada i ja sam Rada. Okej, okay, ajmo dalje. Rada ostaje, idemo dalje. Milica Todorović. Ovde ne vidim noge. Rada. Ajde, pa znaš kakve Milica ima noge. Šta je? Znam, ali znam i kakve ima Rada, to jest vidim. Dobro, Rada, ali zovete se isto. Da. Pa Milica. Baš zato nije interesantno. To, to možda tebi. To možda tebi. Mila, Vlada ili Milica? Milica. Samo je mešoviti. Vladi i stari. Pa dobro, zato mislim... Pa dobro, ajmo dalje. Ti si stavio Zoricu Brunclet. Pa nisam smeo da se naljuti kemi. Čekaj. Marija Šeripović ili Rada Manojlović? Pa bolje noge Rada. Ti sigurna? Pa to posto. Slušaj. Ne, Marija je super lik, ali Radine noge prosto. Iz okima noge. Zvijedno mi te, okay, zato je čudno ti kad smo se upoznali, ti samo skadala u pod. Pa. Ti samo noge gledaš. Pa nisu mi tvoje noge bile interesantne. Pa došto se ne brijem, to je drugo, ali okay. Je li imamo ili Rada definitivno osvojila tu nagradu? Jeste, Rada, to je to. Okej, okay. Sve si rekla. Pa niste ti, pa šta da radim? Ja ti kažem da je to ja ne ovaj mislim. Okej, okay, bravo za Radu. Ljudi, nema protiv ljudi ništa.